Ćao ljudi, moje ime je Vlado Dimidžija, ja sam freelancer već zadnjih 8 godina na Fiverru od samog početka i tu imam neki top seller status, skoro 3000 završenih porudžbina, napravio sam dva kursa, jednu temu kako napraviti karijeru u freelancingu, drugi o tome kako dizajnirati u Canvi. I ono na što sam posebno ponosan jeste moja zajednica ljudi na Facebooku, u našoj grupi Freelance Podrška, gde edukujemo nove freelancere, izbacujemo gomilu novog sadržaja, pomažemo ljudima da naprave taj prvi korak i da krenu u svet freelancinga. I evo, svaki dan se javljaju novi ljudi. Baš jedna moja draga prijateljica je ovde, koja je upravo došla do level 1 statusa. I tako da, eto što vam kažem, to je to. Freelance, da li je dobro fit ono džede? Znaš kako, ovdje se kaže, kako kažu naši stariji, znaš, ti siguran posao, sigurna plata, pa freelancing bi bio neka tamna strana na kojoj prelaziš. A ti imaš malo i kontraintuitivno tome, ti si džedaj, ti si na svetloj strani, znaš. Pa, da budem iskren, to je bila jedna onako pošalica. Htio sam uvrci nešto zanimljivo u opis. Eko, ajde spoju, ne spoju. Mislim, ti si copywriter, ti veoma dobro znaš kako to funkcioniše. I on rekao, freelance, džedaj. Eko, budem džedaj. Pošto sam se onako borio sa tamnim silama osude svih iz mog okruženja, počeš od porodice i tako dalje, koji se pokušavaju da zaposle 5 godina, bukvalno dok sam radio kao freelancer, niko nije mogu da shvati uopšte što ja radim na internetu. Tako da, ajde, budem. A ti radiš i kao podrška, mislim, kao mentor freelancer. Šta ti primećuješ? Na osnovu sad sve da ovo što ti rekli drugi gosti, jer primećuješ i ti nešto slično, ili neki pattern kod freelancera novih novopečenika? Da, ljudi da ta ideja nova, mislim što je malo šokantno s obzirom da freelance postoji jako dugo, ali ono što je prosto nevjerovatno da je ljudima teško da poveruju da mogu da rade na internetu i da zarade novac i da budu super plaćeni. Imam x puta dobio neka pitanja kao čekaj, to prevara nekakav. Eto, ne ljudi, imate klijenta koji je tamo negdje u Americi, njemu treba nešto, vi to uradite, on plati, preko Pioneera dobijete pare. I to je to, mislim, vrlo jednostavno. Ali iz nekog razloga ljudima je teško to da prihvate zbog godina i godina pesimizma u kojoj smo živjeli. I moja neka misija je upravo to da razbije taj tamni zid nepoverenja i da kažemo da moguće da raditi Srbije, da nema nikakve veze što živite u malom mestu, da iako radite posao koji mrzite i ne volite sami sebe što idete u posao, možete da povučite ručno i da krenete drugim sferom. Zato što jednostavno finansijem to mogu, ostalo ja sam tako krenuo. Ja sam radio u bolnicu u kancelariji, mrzeo sam svoj posao. Dobre, ne baš mrzeo, ali nisam baš uživo u njemu. I samo sam jedan dan se otisnuo i krenuo. Tako da evo mislim. Šta je tebi sve platformsko poslovanje u tom nebu? Znaš, treba se odlučiti da odustaneš u direktni klijent. Znaš, na neki način. Platforma je samo po mom mišljenju mesto za komunikaciju. Sad ono možda izgleda ovako ili možda izgleda ono drugačije, ali suštinski to je to. Meni kad pitaju ljudi kako funkcioniše taj Fiverr, ja im kažem, evo, to vam je kao kupuje prodajem za freelancer, bukvalno. Znači, samo ono drugačiji interfejs. I to je to, ljudi vas nađu, radite, ako radite to dobro i taj algoritam prepozna da je vaša usluga dobra, a onda zgure na vrha, kad izađete na prvoj strani, tamo među ona prva 4 famozna giga, onda stvari postaju, kako da kažem, mnogo lakše i to je onda postaje sve jedna automatizam. I onog momenta kad imate kvalitetan pristup poslovanju, onda je samo stvar brojki, broja poručbina, godina i to je to. I kvalitetan pristup poslovanju, iz moje perspektive, mislim, ono, cijel kurs smo posvetili tome, ali baš to je, u stvari ja šta god radim, uvek uključujem taj mentalitet ili mindset moment o kome, nažalost, mnogo retko ko priča, bar ne na način na koji bi ja to želeo. Ali kada pričam o kvalitetnom poslovanju, prvo je ono osnovno pravilo što sam ja uvek rekao kad sam počinjao, jer ja nisam bio dizajner, Andrijana je verovatno završila dizajn nešto, ne znam ni ja, ali ja sam došao kao neko ko je radio u advokatskoj kancelariji, plašio sam se Photoshopa,
Canva se pojavila i kao znao sam Canva. To je ono kao najviše dizajn što sam znao. I moj pristup svemu tome je bio ok, možda nisam najbolji dizajner ovde, ali ću da budem najfiniji. Znači, to je bio moj pristup i stvarno sam se trudio da svakom mom klijentu dam maksimalno pozitivno iskustvo. I onda, eto, 8 godina kasnije ispostavilo se kao dobra priča. Tako da, možda je dobro da bite definiti. Ono što uvek kažem, svakome ko počinje, znači, za bio uspeh u bilo čemu, pa i u freelancingu, potrebne su dve stvari. Prva stvar je odlučnost. Znači, bez toga ništa se neće desiti, ljudi ne možemo da počnemo bilo šta ako nemamo taj moment da ćemo kažemo da sad što da krenem, preseći ću i idem na putu. Znači, to je prvi korak i to je apsolutno neobrano. Sljedeća stvar je istrajnost. Znači, doneli smo odluku, krećemo, idemo tim putem, a ako imamo pristup tome, radit ću na ovome 7 dana ili mjesec dana ili 6 mjeseci, toga nema ništa. Evo, čuli ste gospodina za uspjeh preko noći, potrebno 10 godina, mislim da je to definicija istrajnosti. Tako da, istrajna kombinacija odlučnosti, istrajnosti i kvalitetnog rada uz posvetnu licu, po mom mišljenju, da bi to povedo. Pa, ovako, ja bih rekao nekoliko stvari, ali ajde da kažem one najbitnije. Tu bih rekao da se ne boji, da se ne treba se bojati uspjeh, neuspjeh. Neuspjeh je sastavni deo uspjeh. Ja ne znam ni jednog čovjeka koji nešto uradio da nije imao gomile neuspjeha. Znači, to je, pogotovo u našem narodu, ljudi se navikli na kriticizam. Nažalost, to je nešto što je jako popularno kod naših roditelja, kritikuje, a kad nešto uđeš dobro, ma nema veze. I onda su ljudi jako setili na taj neuspjeh i šta će se desiti ako ne uspjeh. Znači, ja sam napravio, verujte mi, milijardu grešaka, ali sam uspeo u tim nekim ključnim momentima da uradim prave stvari. Tako da, greška i jedan od 10 će se otvoriti. To je to. I prosto vitality izvore, samo napred, ljudi, evo imamo resurse, mi smo tu da podelimo svoje znanje, imate, znači svi resursi su dostupni. Ja kad sam počinio, masa toga je igra dostupna. Tako da, to je to. Što se tiče drugih klijenata, naravno da je tad najteže, počinjete, nemate nikakve review-ove, novine, profil. Naravno da je teško klijentima da se odluče za vas, pogotovo ako se tu pojavi neko koji ima 500.000 review-ova ili tako dalje. Sve zavisi, znači malo je utakmica, ima drugačija pravila na Fiverru i na Upworku. Na Upworku aplicirate, tako da tu su bitne neke osobine, pogotovo ako ste novi, na primjer morate da imate dobro napisanu ponudu. Znači ta ponuda, nemojte da ubacite, molim vas, evo skoro mi dečko posle kaže, šaljem svima, ne reaguju na moju ponudu. Ja rekao, ajde šaljem da vidim, ono, plastika, bukvalno, nema emocije, nema duše, ništa, pa rekao, druže, ne vedete tekst. A pritom se bavio pisanjem. Tako da, znači, prvo je bitno da, ako treba čak i da angažujete nekoga ko zna copy, da vam napravi nekoliko verzija ponude, pa da testirate koja će da radi, koja neće da radi. S druge strane, na Fiverru je totalno druga utakmica, tu je sve se svodi na optimizaciju giga, na optimizaciju profila, njihov algoritam je totalno je, analizira sve gigove i prosto mora da bude adekvatno sve uređeno, da imate English test položen, da imate čak i one kursiće uređene, znači profil mora da izgleda dobro, eto, to je to. Ali to je malo duža tema, dok AI ne bude bio nezavisno potpuno. Znači, u svakoj varijanti bit će neophodan čovjek. Pogotovo kad je pisanje u pitanju, evo videli ste sada, svi su krenuli da ga koriste i svi su krenuli da izbacuju generičke tekstove. Što ja kažem, dok ti ne utakneš dušu svojim rečima, svojom konstrukcijom, emocijama koje samo čovjek može da razume i oseti, on prosto ne može, taj tekst neće imati vrednosti. Mislim su se vrlo brzo klijenti uverili da samo ako ukucaš nešto u ChatGPT i izbaciš neki tekst, nije dobro. I ne radi, na kraju dana ne radi. Daniel to perfektno zna, ima jedan fenomenalan podcast, nije će da su baš pričali o tome.
Tako da, ono što je bitno jeste da znamo da koristimo AI. Eto, to je suština cijela priče. Znači, šta god da radimo, moramo da pratimo alate, moramo da koristimo i da budemo dobrosti trenerima. Ali definitivno će još dugo vremena proći dok se čovjek ne bude spacio iz jednačina. Vitar Milić ima jednu pesmu u kojoj kaže refren "Voli me danas više nego juče, a manje od sutra" i sve tako redno. Ljudi, treba mi sada promila novca da ljudi pokrenu biznis, ne? To je samo zabluda i, što kaže, vlada iz uvek.